8 protivgradnih raketa ispalio je Laza Simić, strelac sa protivgradne stanice u Surduku u subotu kada je gradonosni oblak zahvatio Staropazovačku i Inđijsku opštinu. Toliko ih je trenutno imao na zalihama. Srećom, raketa za ovaj put je bilo dovoljno i dejstvo je bilo efikasno. Raspršile su gromade leda u crnim oblacima na sitne čestice i jaku kišu i tako sprečile štete u polju. Efikasno smo delovali tako da smo uspjeli da grad pretvorimo u kišu. Bila je jaka kiša i grmljavina, dobro, to je dejstvo tih raketa koje je istopilo led. Znači, na vreme smo dejstvovali, na vreme smo ispalili rakete i imali smo učinak na tome. Imali ste i zalihu raketa protivgradnih ovde u magacinu? Jesmo. Imali smo, bili smo napunjeni dovoljno koliko je trebalo. Mislim, trebalo bi mnogo više, ali za tu priliku je za nas bilo dovoljno. Broj i veličina raketa se primenjuju u zavisnosti od olujnog ili gradonosnog oblaka. Pa to sve zavisi od veličine oblaka. Nekad je dovoljna i jedna kad se u pravo vreme ispali na pravo mesto, a nekad je malo i 10. Znači, sve zavisi od obima oluje i veličine oblaka. Protivgradne rakete se ispaljuju prema instrukcijama iz radarskog centra na Fruškoj gori. Krene objava pripravnosti u toku dana kad se očekuje nevreme neko. I u slučaju da oblak dođe do nas, oni šalju strelce po opštinama, znači Stara Pazova, Ruma, Sremska Mitrovica i tako dalje, ko je potreban. Mi ovde stojimo, čekamo i po komandi dobijamo naredbu punjenje malih ili velikih raketa, s tim što ulazimo tad u kućicu i čekamo da dobijemo komandu azimuta ili elevacije. Po rečima našeg sagovornika, iz radarskog centra na Fruškoj gori uputstva su ažurna, precizna i uspešno bi se sprečila svaka nepogoda samo kada bi svaka stanica posjedovala potreban broj raketa. Na teritoriji Staropazovačke opštine postoji 6 protivgradnih stanica i oskudno su snabdevene municijom. Nabavka dovoljnih količina protivgradnih raketa bila bi daleko jeftinija od štete koje donose gradonosni oblaci, posebno ako se ima u vidu da je nemoguće odrediti lokaciju gdje će se odvijati nevreme, jer prema statistici nevreme sa gradom retko kada dva puta pogodi isto mesto u toku godine. Ipak, kako nam je Laza Simić rekao, već ovog popodneva u očekivanju nove pošiljke spremno će gađati crne oblake koje meteorolozi najavljuju narednih dana.